Kapiten fudbalskog kluba Železničar Inđija ističe da je uspehu kluba doprinelo ne samo angažovanje i zalaganje saigrača na terenu, već i prijateljski odnosi koji vladaju izvan terena. Ja se kao ogromni zaljubljenik u fudbal ne sećam ni u bilo kojoj profesionalnoj, ni u amaterskoj ligi da je neko na polusezoni sa 6. mesta ušao u viši rang i prosto osvojio ligu. Eto, mi smo uspeli i mislim da pored istorijskog uspeha koji je napravljen i 50 godina čekanja, 49 tačnije, na ulazak u treći rang takmičenja, imamo i nešto jedinstveno iza nas. Za rukovodstvo kluba prvi korak koji predstoji je svakako privikavanje na novi viši rang takmičenja, a zatim i razvijanje strategije za nove uspehe. Pa, ambicije što se tiče naredne sezone sigurno da su vezane za neku, da se adaptiramo, da se stabilizujemo u ovoj srpskoj ligi. Tako da, tako smo razmišljali letos kad sam ja došao u klub, bio je neki plan da budemo u vrhu tabele, da ostanemo u ovoj ligi u kojoj smo sada bili, ali eto, uz dobar rad, dobre odnose naše, završili smo prvi, tako da vidjet ćemo kako će biti sledeća sezona. Za predstavnike lokalne samouprave prioritet je pre svega još izdašnije ulaganje u sport, koji je i inače na zavidnom nivou u ovoj sredini. Pre svega se misli na opremanje stadiona u Lejama, domaćeg terena Želje. Što se tiče infrastrukture, da, moramo stvoriti uslove da se u Lejama na terenu ispune ti zakonski uslovi kako bi FK Železničar mogao da igra dole svoje utakmice. Uopšte nije sporno da se igra na gradskom stadionu, nekada teorijski može da se poklopi da je sličan ili isti termin utakmice, ali to nećemo sada potencirati o tome. Naša ideja da na sledećem rebalansu usvojimo dodatna sredstva za sportsku infrastrukturu, gde ćemo obezbediti tribine, slačionice, sve ono što je neophodno da može FK Železničar da igra na terenu u Lejama. Vladimir Gak je istakao da se nada da će uskoro biti ostvaren san svakog Inđinčanina, da prisustvuje gradskom derbiju Inđije i Železničara u prvoj ligi Srbije.